Poštovani gledalci, dobar dan, dobrodošli još jedno izdanje emisije Kacen Matine na kanalu televizije Kopernikus, kao i svake subote od 10.20 časova. Danas smo tu da vam predstavimo fantastične goste. Nešto smo vam ostavili za sljedeći put, to ćete naučiti kako da dajete prvu pomoć, to ćemo objasniti Bojana iz Crvenog krsta Srbije, a danas pričamo o prvoj temi i temi vezane za astrologiju. U pitanju je pun mesec. Vekovima je mesec i kako on utiče na ljudsko ponašanje bio u centru mitologije širom svijeta. Sama reč lunaštvo datira još iz 15. veka, kada se verovalo da mesec i njegove faze mogu da nateraju ljude da oni postanu manje ili više agresivni u zavisnosti od njegovog mesta među zvezdama. Ali onda naravno postoje i manje priče koje imaju mračni ton kada je reč o mesecu. Opsedajuće priče o vukodlacima, čija transformacija zavisi od punog meseca. Kada ostavite po strani sujeverija i dugogodišnje mitove, postoji li ikakva naučna istina iz načina na koji nas mesec opseda? Danas o tome ćemo pričati sa Anom i Ljubomirom Đuričićem sa sajta Astrolook, najpopularnijeg jugoslovenskog horoskopa koji živi do dana današnjeg. Dobar dan i dobrodošli u naš studio televizije Kopernikus. Draga, hvala ti najlepše na pozivu, Ivanice. Hvala i vama. I toliko se radujemo što smo gosti i pozdrav za sve gledalce. Takođe. E, ovako. Ovo zvuči inače do dana današnje ovako malo. Do dana današnjeg. U skladu sa ovim ukodlancima i da. Tačno, jel da? Kao neka priča. Da. A recite nam koliko postoji astrolog? Pa astrolog postoji 28 godina ili više? Ana kao astrolog postoji 30 godina. 30 godina, dobro. 30 godina, a astrolog postoji od 98. godine. Aha. Kao prvi astrološki sajt na ovim prostorima. Nije još napunio 30, je li tako? Ali će napuniti. Bože dragi. Odlično. Recite nam, draga Ana, evo, svi pitaju vezano za taj pun mesec, ali generalno i za mesec, ovako generalno što se kaže u horoskopu. Da li pun mesec i da li faze meseca utiču na naše raspoloženje i mentalno zdravlje? Šta biste vi rekli? Naravno, to je poznato, ne samo iz domena astrologije, to je poznato iz domena psihologije, medicine, raznih drugih oblasti, ali ako govorimo o astrologiji, jako je važno, kad god vas neko pita šta ste, ne mora da bude astrolog, šta ste u znaku, koji vam je podznak. Treći element, obično koji se navodi, je da ti je položen mesec. Mesec je jako bitan kao indikator psihološkog i emocionalnog ponašanja. E sad, poznato je da mesec ima ciklus od 28 dana, prolazi kroz različite faze. Jedna od njih je faza puno... I sve vezano za broj 8. Sam, jeste. Dobro. Faza punog meseca. Budući da sam ja diplomirani psiholog, jako mi je važno da objasnim ljudima koliko je faza meseca bitna na neko njihovo doživljavanje, preživljavanje stvarnosti, odnosa koji imaju u porodici sa partnerom, sa kolegama, na raznim drugim mestima. Ako, kažem, ponavljam, opet govorimo iz domena astrologije, ali poznato je da je mesec istraživanja, rezultate istraživanja jako bitan i recimo ako se bavimo poljoprivredom, pa postoje uverenja i pravila da nije sve jedno kada ćete se baviti setvom. Znači, važan je period... I kada je reč o poljoprivredi, znači, bitno je kada ćemo nešto da zasadimo u odnosu na faze meseca. Naravno, period setve, period rasta, period žetve. Zatim, naravno, postoje plima, oseka, jer pun mesec, naravno, podiže nivo svih voda, deluje na prirodu i deluje na nas kao na pojedince. I to je stvarno tako, nije mit. Naravno. Kada pričamo o astrologiji, obično postoje neke mitovi, predrasude, pa evo i kada je reč o punom mesecu, mnogi se i plaše se promjena raspoloženja određenih ljudi, recimo, plaše se te agresivnosti i plaše se u saobraćaju, jel tako, obično kada idemo negde, plašimo se tog punog meseca, pa da negde ne idemo kada je pun mesec. Da li postoji razlog za strah? Pa ja mislim da postoji uvek. Kao što se zna, ja sam škorpija u horoskopu. Da, tome smo pričali, da. To su teorije zavere. Ana je rak škorpija, vi ste škorpija rak. Škorpija rak. A ja sam isto rak škorpija, eto. To je taj neki trougao. To je sve namerno namešteno. To je sve nešto spoj čudan. Šalim se, naravno. To su već teorije zavere.
definitivno. Pa uklopa se negde taj moj odgovor u tu priču. Dobro. Na taj nivo, da kažem tako. Znači, ljudi vole da oni nisu krivi. Znači, kriv mi je ovaj, kriv mi je onaj. Sve je krivo drugo. Da, da, da. I tu je ta teorija zavere. Čak je bilo snimaka sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem, gde mu se obraća direktor Srbija puteva ili koridora Srbije, tako kaže, ono, pa mesec, Merkur je retrogradan. Jest, čak i to. Znamo, popularno je. Pa se čak našao... Čovek se našao u čudu. Našila predsjednica vlade Brnabić, Ana. Da, jeste videli. Kaže, mesec u Merkuru, što je malo čudno, astrološka na veze. I meni bi se moglo desiti, tako da... Prosto ljudi se malo šale. Ljudi se zaista šale, ali se možda čak i u nekoj svojoj podsvesti vode horoskopom. To je znači podsvest. I ljudi od uticaja. Podsvest je jako bitna. Naravno. Izvinjavam se što sam rekao. Što neko hoće da izrazi javno, a neko neće da izrazi javno. I to je opet psihološki razumljivo, jer opet toliko smo različiti i različite profile imamo. I ono što volim da kažem i da podvučem, lepota života je u svim našim razlikama. Tačno. Naravno, ali uvažavanje upravo tih razlika koje imamo, negovanje i poštovanje, ako su one afirmativne i ako one... u nekim razmenama našim komunikacije, energije, čega god pomažu. Naravno, pardon, da mesec jeste jako bitan i kao što sam rekla, mesec simbolizuje, a sve je u astrologiji višeznačno i višeslojno, mesec simbolizuje ženu, psihu, emocije. Mesec i sunce su dva svetla. Javnost ne zna... Pardon, pa mislim da su to planete. Na kraju nije ni toliko važno. To su svetla. Tačno. I sad, sunce je muški princip. On daje snagu, daje energiju, daje volju za životom. Mesec. Su emocije. Su emocije, voda, psiha i ovo je jako bitno da podvučem. Kad god postoji neki psihološki poremećaj, patologija, kad god postoji nekakav emocionalni ozbiljan poremećaj ili nedovoljno razvijena emocionalna inteligencija iz ovih onih razloga, ako posmatramo iz vizure astrologije ili nečijeg natalnog horoskopa, opet je mesec u fokusu. Mesec ima oštećenja u natalnom horoskopu i tražimo odgovor, uzrok zašto je to tako. A zašto, kažu astrolozi, mesec je oštećen? Šta to znači? Pa to su ti izazovni aspekti. Ja pripadam onom krugu astrologa koji ne koristi termin dobri i loši aspekti, jer sve je relativno i sve zahteva na način na koji ćete vi da protumačite. Ja koristim termin izazovni aspekt, a izazovni aspekt može, zavisi koja je planeta u pitanju, naravno i opet koji je aspekt u pitanju, može negdje i da vas pokrene, da deluje iritirajuće, ali to iritirajuće ne mora da vodi u negativnom pravcu. Nego u pozitivno. Naravno, ako dovoljno radite na sebi i naravno ako iskustva koja stičete vas nečemu nauče. Prema tome, ajde to pojednostavim, ako... meni ne prija neka situacija ili neka osoba, prosto ne možemo da imamo kvalitetnu komunikaciju, kvalitetan odnos. E sad bi trebalo ili nešto pokušam da promenim sa tom osobom ili da promenim tu osobu. Ili da promenim tu osobu. Tač, jasno. Dobro, Ljubo, kakvi su vaši ovako iskustva, kako su vaše iskustva sa punim mesecom, ali nećemo samo to da vas pitamo, kao ja postajem buhutlak. Šalim se, naravno. Htela sam da vas pitam nešto sasvim drugo. Da li je istina da je najgori mesec, po znacima navoda u horoskopu, mesec u Škorpiji? Da je zaista to opasno, bilo da je muško ili žensko u pitanju? Ili su to opet predrasude? Ma to su predrasude. Dobro. Meni je mesec u ovnu, to znam. Dobro. Ali nisu ono, znači, kao što Ana volio kaže, evo sad ću ja da ponovim, znači individualni, lični horoskop i kad se sve to uzme obzir, znači to je ključ kako može da dešifruješ neku osobu, a to generalizacije meseca u Škorpiji, pa sad to ne valja nikako. Znamo da Lady Gaga, na primjer, ima mesec u Škorpiji. Eto, to sam ja čula. Pa znamo da su mnogi neki ljudi koji su imali mnogo velike ekscese u životu, da kažemo kao što je borba sa alkoholizmom, narkomanijom i mnogim, mnogim drugim stvarima, uvek imali, da kažemo, tako kažu astrolozi, vaše kolege, imali mesec u Škorpiji.
Ili to je predrasuda, da to ćete nam, vi objašnjavate sve. Lady Gaga je fina sad, ako malo se oblači čudno, ali koliko znam, hvala Bogu, nije imala neke drastične probleme. Evo, ja ću da prokomentarišem, izvinjavam se, vrlo argumentovano. Položaj meseca u nekom znaku, kao što je on slučaj u škorpionu, ne. To je zabluda. Ne znači da će postojati nekakvi poremećaj tipa alkoholizma ili, ne znam, pogrešnih nekih navika, poremećenog ponašanja. Ne, ne, ne. Za to su pokazatelji aspekti koje mesec prima. A ako prima dobre, ono što voli javnost da čuje, ili povoljne aspekte, ili harmonične, nikakvog problema neće biti. A škorpion kao znak inače odgovara, i o to javnost treba da čuje, jer svaka planeta, bitan je kvalitet određenog znaka, neki znaci odgovaraju određenim planetama, a neki znaci manje ili ne odgovaraju. Sve u tim aspektima, jer tako to je spravno da kaže? Naravno, položaj meseca u vodenim znacima, a po elementu, a vodeni znaci su rak, i mesec kad je u raku je u svom sedištu, znači tad se osjeća najbolje u prevodu, bolje ne može od toga biti. Tu je škorpion, tu su ribe, sjajno, sjajan položaj. Zatim zemljani znaci, to su bik, devica i jarac. Naravno, e sad, gde mesec, ajde, nemam bolju vrstu prevoda, negde baš ne daje svoju punu snagu i svoju punu lepotu, naravno, to su znaci sa kojima rak ima aspekt kvadrata, to je vaga, to je ovan. Znači, ne mora da znači kada je mesec direktno u vagi, da je to neka hladna osoba, da hladno ispoljava emocije, to su predrasude, nego kakve aspekte pravi. Naravno. A to kažu samo astrolozi, to jest vi. To samo vi možete reći, ne može prosječna osoba. Naravno, i odmah da se nadovežem, i ovo je jako bitan moment, jer javnost ne zna dovoljno o tome. Jung, jedan od najpoznatijih psihoanalitičara, naravno, on je poznavao astrologiju, u velikoj meri poštovao, bavio se, ali kad kažem bavio se, nije on bio astrolog, naravno, nego se bavio astrologijom u smislu da je znanja primenjivao u svojim analizama i u svojoj praksi, i od svojih saradnika je tražio da obavezno poznaju astrologiju na elementarnom nivou. Zašto? Zato što je objašnjavao, i to je predivno objašnjenje u stvari, nečiji natalni horoskop je mapa duše. I upravo položaj meseca u nečijem natalnom horoskopu je jako bitan indikator da li osoba će imati neku vrstu psihološkog ili mentalnog poremećaja ili neće. I u kom pravcu se to dalje razvija. Jasno, naravno, naravno, naravno. Dobro, i mesec je opevan u mnogim pesmama. Naprimjer, u noći punog meseca ljubomora me preseca, noćas je kao lubenica, pun mesec iznad Bosne, mesec nebo zvezdice i tako dalje i tako dalje. Da li je razlog zašto se mesec toliko puno pominje u našim životima? Zato što je on tako puno prisutan. Šta kaže astrolozi? Evo, ko će, sve jedno, vi se dogovorite. Jedna od mojih omiljenih grčkih pesama je Pame Mia Volta Stofegari. Pođi sa mnom na jednu šetnju do meseca. Dobro. Od Manosa Hadžidakisa. Dobro. I uopšte, recimo, grčkoj se puno pominje isto u pesmama Stofegari. Ali se pominje kod Šekspira, ali se pominje i u Svetom pismu. Znači, prosto niko ne može da bude imun na tako jednu provokativnu, da kažem, pojavu na nebu, pogotovo kad je letnje vreme, kažu Harvest Moon. Aha, šta to znači? To je žetveni mesec, kad je jul, pa se ovako vidi velika, velika pomoranđa. Znači i drugi narodi prate pojavu meseca, je li tako, na nebu, pa se prema tome nekada i određuju, je li tako kažu astrolozi? Naravno. A postoji još jedan aspekt koji je jako bitan za ovu priču. Naravno. A šta ćemo sa pomračenjem meseca i sunca, koji je posebno bitan iz domena mundane astrologije, jer ta pomračenja, sad znači ne govorimo da bismo razlikovali o fazi meseca, kad je mesec mlad ili kad je pun, nego govorimo o pomračenju. Pomračenje meseca obavezno, kao i sunca, ima uticaj na određena dešavanja kada je reč o narodu, o regionu, o određenim političarima, odnosno o onima koji upravljaju tim regionom.
To je isto tako poznato. Da, jako bitno. Eto, to nismo uvrstili danas da ćemo vas pitati, ali možete nam vi ispričati, evo iz prve ruke. Vi ćete nam reći kako to utiče pomračenje meseca na sve nas, da kažemo, ili na određeni narod. Budući da se nismo dogovarale, i ovo je sad krajnje spontano, i sad sam ja malo zatečena i razmišljam iskreno da li ima da javnost zna o tome i postoje, naravno, tragovi. Pa 1999. godine, kada je bilo pomračenje sunca, a naravno uvijek je bitan mesec i bitno je sunce, Ivana to možda se proveri. Znači, ja sam na, tada moram da naglasim, RTS-u, najavila promenu i, kako se to kaže, pad tada predsjednika Slobodana Miloševića. Sad se ja ne hvalim time šta sam rekla i da se to potvrdilo, nego govorim samo kao činjenicu koja se desila. Koja se zaista dogodila. Na kraju postoje tragovi o tome i to može da se proveri, naravno, u arhivi i na internetu. Da li mesec i sunce mogu da najave takvu vrstu promjena? Pa naravno da mogu, znači već imamo dokaz, pokazatelj. E sad, treba posmatrati, naravno, horoskop određenog naroda, regiona, i treba posmatrati ko upravlja, znači da li je to predsjednik, da li je to kralj, nekada carevi, kraljevi i tako dalje. Naravno, premijeri su sada i predsjednici aktuelni, koliko su kompatibilni i kakve su prognoze s obzirom, ne samo na mesec, naravno i sunce, nego kompletno i na sve ostale planete. Da li je to moguće predviđati? Da. Astrološki, da. Jasno, naravno. A kada je reč o narodu sa našeg podneblja, dosta se vezuju te neke, da kažemo, i da kažemo teorije zavere i okultizam na neki način. Mi volimo da spajamo astrologiju sa nečim što je okultno. Da li je treba spajati ili ne? Po mojem mišljenju da ne. Ne, dobro. Moje mišljenje da ne. Znači, nemam ništa protiv i misti pogotovo kao Škorpija, ni mistike, ni magike, kako to nazivaju, taj okutni segment ljudskog delovanja i interesovanja, ali astrologija kao astrologija po meni ograđena se jedna vrsta statistike. Jasno. Znači, statistika koja uvek zavisi od onoga koje tumači. Naravno. Znači, ako tumačite na način, po principu, kao što kažu, pola naroda jede meso, pola jede kupus, pa onda u proseku jedu sarmu. To je jedan aspekt. Drugi aspekt je, druga opcija je sasvim nešto drugo. Znači, ja sam čak i na fakultetu političkih nauka imao metodologiju, okviru te metodologije, dobar deo je statistika. I ovde se radi, znači, o statistici koja ne posjeduje neku mistiku, sad astrolog mora staviti šiljatu kapu i da ima crnu mačku. Mi imamo inače crnog mačora, ali šiljatu kapu ne nosimo, ni jedno ni drugo. Tako da kažem, prosto... I to je odmah vezano za nešto što je, da kažemo, mračno, misteriozno, a u stvari sve što je to misteriozno, to je nedovoljno istraženo. Naravno. Nemamo znanje o tom. Znači, kažem, jako je bitno ko tumači tu statistiku i da ta astrolog, a ovdje je Ana u pitanju, ja nisam, kažem, svoj, ja sam više levo smetalo, znači, da astrolog ima i znanje iz psihologije, a ne diplomirani psiholog, da ima iskustvo u astrologiji, znači i znanje, naravno, 30 godina, iako ne bore, to i dokaže, i neku vrstu, znači, dara, da li je to intuicija ili kako se to zove već, ipak da se malo preko... Taj dar ja ne bi mogo da zove nikako okultnim niti mističnim, prosto svako od nas ima neki dar. Naravno, naravno. Upravo sam to htjela da vas pitam, obzirom na to da mnogo ljudi kod nas veruje u okultno, da kažemo, to jest da se vodimo, na primjer, mnogim situacijama, na primjer kada se nešto desi, mi kažemo to je karma, pa onda kažemo to će ti se desiti zbog tog, pa onda nosimo crvenu narukvicu. Pa koliko to se veze ima s astrologijom ili nema apsolutno nikakve veze, ta sujeverija i sve to što se vezuje čak i za pun mjesec? Sujever ima veze sa čovekom, kao pojedincem. To koliko ja znam ili ne znam i kakve iskustva imam i kvalitet iskustva. Ja mogu da imam iskustvo oko nečega, ali moje iskustvo možda nije dovoljno kvalitetno. Mogu da imam pogrešna uverenja oko nekih stvari i da to i ne znam, na primjer. Tako da koren svih tih nekih zabluda leži u samom čoveku.
I ono što... To su predrasude koje su urođene, a ne u odnosu na to šta je nešto, da li je to astrologija, da li je to okultizam, da li je to bilo šta drugo, je li tako? Naravno, pitanje je kvalitet iskustva koji dobijamo i ako je taj kvalitet iskustva potkrepljen, da kažem tako, događajima i dešavanjima koja su potvrđena, onda vi ne sumnjate. Jer, da pojednostavim, Ivana, ako vi odete kod svog astrologa odabranog, i to sad posebno podlačim, nemojte sumnjati u astrologiju, već sumnjajte u astrologiju. U izbor astrologa, jer ne kao lekar, kao frizer, kao mehaničar, ne možete vi podjednako kvalitetno za svaku osobu da ostavite kompletnu analizu u ovom slučaju ili kompletan utisak. To nije pitanje želje, volje, motivacije, nego postoji x nekih faktora, kompatibilnost sa nekim, energija, simpatikus, parasimpatikus, moment intuicije. Vi ste sve spojili, draga Ana, i psihologiju, i pedagogiju, i eto, na kraju astrologiju, sve ste spojili, je li tako? Zato što je sve upravo povezano. Ne može i astrologija ne može bez psihologije, da kažemo. Moraš poznavati ljudski um, je li tako? Pomaže, u velikoj meri zaista pomaže i na onom, eto, zahvalna sam, ajde da kažem tako, sudbini, Bogu ili mom horoskopu, što idem putem kojim idem, ali sam isto tako svesna da kao ono što su govorili stari Grci, koliko god nešto učila, toliko je mnogo stvari o kojima ne znam. I to je fenomenalno u astrologiji. Kada je reč o astrologiji, ja mislim da je fenomenalno to što ima toliko bezbroj planeta zapravo. Ne samo tih 7-8, 9. Koje su nama poznate, nego naravno... Da, nego bezbroj. Naravno, toliki kosmos je nepregledan. Naravno. I toliko mnogo, ja znam da ništa ne znam. Naravno, vraćamo se na to... Ali uzimamo te planete koje su nama najbliže i najdominantnije, tako? Pošto su nam blizu Zemlje, onda se zbog toga one uzimaju u astrologiji, je li tako? Tačno, tačno. I naravno, mjesec je neizostavan. Jedan deo sveg, celog tog sistema. Koji je neizostavan, da, upravo to. Tačno. I apropo meseca i ne samo mesečevih mena, koje su isto tako bitne, koje treba pratiti i poznavati, nečiji horoskop otkriva kada su osetljivi periodi ili momenti i mesečeve mene kroz koje u ciklusu od 28 dana to moramo da pratimo. Prolazimo, naravno. Ali opet ne umemo sami, moramo da nađemo dobrog astrologa. To može astrolog da vam otkrije, naravno. Jedan od sajtova, dobro, a mnogi imaju ime po mesecu, Luna, na primjer, pa poznate su i Luna Dragani, da, Selena, bravo, tačno, eto, vi ste nam rekli nešto još dodatno, pa onda Luna modna kuća. Naravno. I mnogi svoj horoskop određuju prema mesecu, njemu i u tome kakve su njegove faze. E, Ivana, izvinite, postoji Lilit, crni mesec. Pa postoji to kao ime, naravno. Dobro. E, šta se dešava sa crnim mesecom? Eto, to nismo uvrstili u pitanja, ali vi ćete nam reći. Postoje sad opet različite teorije, naravno. Lilit je tamni ili crni mesec. I sad određeni astrolozi i teoretičari tvrde da Lilit u nama podstiče sve... ono što smo negde u svoju podsvest duboko pothranili ili potisnuli ili ne isplivao iz naše podsvesti, a jesu neke naše loše karakteristike ili pogrešne karakteristike. Onda postoji grupa teoretičara koja Lilit karakteriše ili objašnjava ili opisuje. To je naša strast, to je naša seksualnost. To je opet nešto što... Taj Lilit! Da, da, da. Moram da ga nađu. Pa Lilit. Da. Pa je bitno u kom je znaku, pa je opet bitno kakvi su aspekti. I on može biti u nekom znaku, znači dobro. On je uvek u nekom znaku. Uvek je u nekom znaku. Naravno, i ima određene aspekte kako kod koga. Eto, dobro, dobro. I šta znači Lilit, na primjer, u muškom horoskopu? Isto, kao i kod ženskom horoskopu. Da li oslikava ženu ili nije to? Ili to je...
predrasuda. Pa dobro, to je zanimljivo pitanje, zato što, rekla sam, sve više značno. U muškom horoskopu se to dosta vezuje, naravno, za izbor partnerke žene. Kakve žene privlače tu osobu, kakav kvalitet odnosa ima, i emotivni, i seksualni, i koliko ljubavi ili ljubavne priče postoje u životu tog muškarca. A kada je reč o ženskom horoskopu, onda je između ostalog simbolizuje kako ona izražava svoje osjećanja. Pa opet može da bude izbor partnera, zavisi u kom je horoskopskom znaku i kakve aspekte pravi. Mesec dosta govori o majici. Mesec je simbol majke za razliku od sunca, a sunce je simbol oca. Aha, sunce je simbol oca, vidite vi to. A htjela sam da vas pitam još nešto, draga Ana, da li je istina da mesec u Vodoliji imaju tako malo prirodno luckaste osobe, pa evo imale su Marilyn Monroe i ima Britney Spears, na primjer, one su jako fizički slične, pa ljudi prave te neke paralele kroz njihov mesec. Vodolija kao znak, naravno, ima tu naglašenu neku kreativnu energiju, ima opet istraživački duh, istraživačku inteligenciju, pa samo prisustvo meseca u sazvežđu Vodolije obično govori o tome da se malo pomeraju konvencionalne i ustaljene granice. E sad, neka vrsta možda... kako oni ostavljaju utisak o okruženju deluje, da su oni malo više leptirastog raspoloženja, eto ja bih upotrebila taj izraz, i da negde flertuju. Da negde, da, flertuju bez nekih granica. Poznaje se ko je, na primjer, tog meseca. Aha, i flertuju. Ali to ne mora da bude flertovanje samo sa suprotnim polom, to može da bude flertovanje... Može i sa istim polom, ali može i u poslu. A, i kroz život ovako. Naravno. I sa publikom. I sa publikom, koketiranje. Naravno, i sa publikom. Aha, da li je mesec u Vodoliji onda pogrešno shvaćen? Često ili ne? Zbog tog svog ponašanja? Pa opet zavisi koji astrolog to tumači. Kako prenosi te informacije. Ja bih to pre tako rekla. Dobro. Ali zanimljivo je možda sad baš da se nadovežem, jer smo mi jako ponosni, osim sajta koji postoji u kome smo govorili, na našu aplikaciju. Dobro. Astroluka aplikacija koja nudi besplatno sve u ovu vrstu sadržaja o kojima mi govorimo. Jer je aplikacija preslikani sajt. I to je po meni sjajan poklon za sve gledalce. Znači, na Google Storu... Od Ane Rakić-Đuričić i Ljubomira Đuričića kao menadžera Astrolog. Jeste. Kao takav mora da se nadoveže, da kažem, kao ne astrolog, ali ipak čovjek koga to zanima. Dobro, dobro, dobro. Da je ovo jedan biser astrologije. Odlično. I to je poklon gledalcima. Šta treba da urade da bi to dobili? Pa treba da odu, znači, pošto za sad imamo samo za Android platformu, znači treba da odu na Google Play, da ukucaju Astroluk i otvorit će se, preuzmu aplikaciju, imaju stalno informacije. Super, znači Astrolok. Tako je. I to je sve što je potrebno, downloadujemo i imamo besplatan horoskop. Naravno, ali opet moram da se nadovežem. Izvinjavam se, Ivana, na ovo tvoje pitanje Vodolije. Naravno. A da je ova aplikacija nikad ne bi zaživjela, da nema... Da nema Vodolije. Da nema Kvantoksa. A Kvantoks je vodeća IT kompanija, čiji je vlasnik upravo i prvi čovek Vodolija. I koji ima mesec u Vodoliji. Upravo ono o čemu smo govorili. Vuk Popović, čovek koji ima mesec u Vodoliji. I Vodolija i mesec u Vodoliji. I koji sjajno proširuje upravo granice IT-a. Super! Opa, baš to je ekstra. Ali ovako žargonski rečeno. Ali moram da vas pitam još, evo, da nam objasnite kakav je mesec dobar, a kakav loš. U kom znaku je dobar, u kom znaku je kao loš, pod znacima navode. To je ono, razumem, shvatila sam pitanje, naravno, gde se koja planeta dobro osjeća ili gde se ne osjeća najprijatnije? E, to je pravo rečeno. Boljeg prevoda nemam. E sad, naravno, pošto mesec upravlja sazveđem raka, najbolje se osjeća i idealno je kad je u sazveđu raka. Tu su škorpije, tu su ribe, kao vodeni znaci po elementu. Zatim, u drugoj kategoriji su zemljani znaci, devica, jarac i bik. I to je dobro da se nalazi. Naravno, jer se po elementu slažu zemlja i voda. Ali nikako u vazdušno. Ne, ne bih rekla nikako. Ne. Tu sad opet može da dođe do toga da se potencira
kod njih taj iritirajući aspekt koji može da dovede, pa moram da se nadovežem, evo sad, pošto različite asocijacije mi prolaze kroz glavu, poznato je da Demosten, najpoznatiji grčki govornik, je rođen kao mucavac. I on je upornom vežbom, znači psihološki nadkompenzacijom, postao najbolji grčki govornik u svoje vreme. E sad, taj iritirajući aspekt, ako pravilno razumemo, ako dovoljno radimo, ako imamo jaku volju, vežba, moguće je promeniti. Moguće je, naravno, promeniti, napraviti nadkompenzaciju. Ne samo kompenzaciju, što je dovoljno, ali možete napraviti nadkompenzaciju da budete najbolji. U svoju korist. Naravno. Tako da mesec može da se nalazi, nije nikakav problem, i u vazdušnim znacima, i u vagi, i u vodoliju. Znači sve možemo da kompenzujemo, to je napravimo rotaciju, rokadu. Što se kaže, to je izraz iz šaha. Evo, da smo još jednu, u još jednu, kako se kaže, profesiju, da kažemo. Evo, da disciplinu. Kažemo, ili disciplinu, jeste. Upravo to. Dobro. I da vidimo nešto još više o mesecu, da saznamo, draga Ana, mnogi od nas prate te lunarne faze. Zbog čega je to dobro pratiti? Kako se mesec menja, da kažemo, te faze? U više pravaca možemo da pratimo. Evo, recimo, sad smo imali mlad mesec, 16. I, 16. avgust, pa 16. septembar smo rekli da je nešto, 16. septembra. Tačno, ali sad 16. augusta, recimo, možemo da započnemo neke nove projekte, bez obzira da li je reč o privatnim ili poslovnim dešavanjima, možemo ne samo kao pojedinci da radimo na sebi, na nekim promenama. Ako smo u nekom timu, to su dobri obično datumi za početak neke zajedničke akcije, za početak putovanja, nebitno. Sjajno. Naravno. 30. augusta će nam biti pun mesec. E sad, ako želimo nešto da završimo, da dovršimo, to su ta neka osnovna pravila, to je upravo dobar termin za okončanje nekih raznih faza u kojima smo. Dobro je i za planiranje, recimo, dijete. Dobro. Znači, pratiti mesečeve. Nedavno sam pričala sa svojom frizerkom, koja je sjajna i koja, naravno, astrologija ima kvalitetno iskustvo, i sad moja draga Sneža kaže, kada ja, ali najozbiljnije, kada ja da primenim dijetu? I to može, da, i to može na osnovu ličnog horoskopa. Znači, tačno sam joj izvukla datume kada u njenom slučaju je najbolje primenjivati dijetu. Prema lunarnim fazama. I ne morate da imate samo jedan datum, pa da se obeshrabrite da iz nekog razloga, eto, baš niste mogli da se organizujete, da to bude taj datum. Tražite od astrologa da vam da više datuma. Što je isto jako bitno, jer naravno svi mi volimo da izgledamo lepo i da budemo zadovoljni sobom i da okolina reaguje pozitivno na nas. To su sjajni datumi. Divno. Samo da ne počnemo da gledamo, da nam astrolog kaže kad možda jedemo. Aha, a to je greška, jel? Ne tako dubinski. Pa nije greška, nego bi bilo komplikovano. Znači nije nutricionista onda. Onda tražimo previše, jel tako? Mnogo bi. Od jednog astrologa. I za kraj da vas pitamo, da li ljudi zaista traže previše od astrologa? I da li ih previše, onako, gnjave, cimaju, dave, muče? Pa ako mogu ja da se ubacim, pošto možda sa strane lakše to vidjeti, traže. Ili traže previše, ili traže manje nego što je čovjek nadao. Jasno. Kad traže previše, bojim se da to nije do ljudi, nego je do neke, da kažem tako, konkurencije. Ja izdvajam, kažem, biser astrologije, šalim se malo. Ana se bavi, što se meni jako dopada, čistom, golom astrologijom. Ima ljudi koji sebe nazivaju astrolozima, a bave se svim i svačim, ovo smo malo prepričali. I nisu stručni dole. I to je marketinški vrlo interesant, mislim, marketinški je to dobro, to je negde moja struka. Da kažeš nekome, jao, čekate užas, čekate katastrofa, samo ja mogu da te spasem, znači prosto... I onda ti uzme novac i ćao. Pa sve se svodi na to, znači zato kaže marketinški uzmeš pare i ono ko... Naravno. Kao kažem, kad bi došao kod advokata pa rekao, kaži ti advokate, ovaj sudija je dobar, oslobodit će te ili reši se to na prvom ročištu, ne, ovaj sudija može tebe da osudi na 20 godina zatvora, a u stvari ono ko uzima ti novac, što kaže, kad vidi suzu u oku. Tako da
Oni koji traže previše, oni traže pogrešno. Ovi koji pitaju, postaju pod pitanja, oni su super. Pravi. To su ljudi koji su shvatili šta je astrologija, šta je astrologija, šta mogu da traže. Da, da, da. I treba da traže. Sjajno. Niko se ne ljuta njih. Ali, kažem, nešto pogrešno, tipa neke rituale i ono ko... Naravno, to nikako. Nabacivanje ovoga ili onoga i gaženje... I to traže. Bacanje čini magije. Jel vas pozovu za to? To ljudi jako često očekuju. Pozovu, zato što ne znaju kako treba da razmišljaju, šta treba da očekuju, ali to naravno, to je sve pogrešno. Ali postoji jedna zanimljiva, samo još ove. To je sve oprošteno, jel tako? Zato što ljudski praštati i po Bogu. Postoji još jedna zanimljiva kategorija ljudi, samo to da podvučem, kojima se ne sviđa da im kažete ono što oni ne žele da čuju. A, jasno. E, to je psihološki interesantno. Kako reaguju onda? Naljute se. Ljute se, iako je to astrologski ispravno, na primjer, ako je po astrologiji ispravno, oni se naljute. Dobro, ali tu je psihološki interesantno na ovaj način na koji oni meni reaguju i onda u stvari oni više imaju pre potrebu za psihologom nego za astrologom. A, jasno mi je. E pa dobro, znači i vi, astrolozi koji ste toliko dugo u svom poslu, imate nekada problema. Jel' tako? Da, naravno. Sa mušterijama, ljudima, klijentima oko sebe. Dobro, mnogo vam hvala, draga Ana, i naravno, dragi Ljubomir Đuričić, Ana Rakić-Đuričić sa nama danas su bili u emisiji i hvala na ovom razgovoru o punom mesecu.